Evo jedan interesantan štand koji ima jako lepe figure heroja i to mi je privuklo pažnju odmah u početku. Nisam znao o čemu se radi, vidimo ovde nalepnicu We make heroes, mi pravimo heroje. I onda sam stao, evo ovde jedan momak koji će da mi objasni kako oni prave te heroje. Ćao, znači mi smo Zero Tenacity sportsko udruženje, bavimo se e-sportom već 5 godina, kao što vidiš ovde imamo milion pekara, to je neki 5, 6, 7. Dobro. U pitanju su od EBL-a, od LoL-a, Counter-Strike-a, TFT, Valorant, pekari su iz raznih kompetitivnih igrica. We make heroes je slogan koji smo započeli upravo zbog toga što uzimamo amatere i pretvaramo ih u heroje, to su profesionalni igrače. Znači obične ljude, obične igrače, amaterske pretvarate u profi igrače. Tako je. To je poenta cijele priče. To je poenta i poenta je da dokažemo ljudima da može se zarađuje od ovoga i da se živi od ovoga, a ne da je samo hobi. Jel mogu da zarađuju i neki osrednji ili moraš da bude samo vrhunski profesionalac? Takođe ovde imamo set figurica koje su sve kolekcionarska izdanja od direktnog proizvođača koji Blizzard. Tako je, ovo je Blizzarda, ovo su od Riot Gamesa iz LoL-a, ovo je Dead Space, ne znam kako se zove kompanija koja je napravila. Dobro. Tu su Valorant isti. A ovo su trofeji sa turnira? Sa turnira, tako je. Koji je ovde da kažemo, najvažniji pekar ili najvredniji? Ovo je Ultra Liga, Poljska liga, koju smo osvojili u Poljskoj. Ona je top 4 u Evropi kao po ligama. Mr. Polski, ovo je najbolji TFT igrač u Poljskoj i u Evropi, a ovo su naše Adriatic, u regionu smo najbolji u Counter-Strike-u već 3 sezone za redom. A reci mi, jesi i ti učestvovao u tome ili jesi ti igrač profesionalni? Ja sam penzionisan igrač, ja sam vlasnik sada, ali igrao sam nekad 2016. Ekstra. I još evo za kraj da pitam, vidim tamo da imate neki lep setup kompjutera. Šta se radi sa tim? Sa one strane možete vidjeti kakvi su naši streaming setupi, naših influencera, a ovde mogu da se popnu bilo ko iz publike da izađe na crtu s nama i kao 2 na 2, ako pobedite dobijate majicu, stikere i ostalo. A šta se igra to protiv vas? Pa možete birati između Counter-Strike, LoL i Valorant, ali sad zbog Countera ne može, zbog CS2 ne može custom još, tako da samo Valorant i LoL. Interesantno, lepo izgleda. Ovo su dresovi vaši, pretpostavljam, jel? Tako je, znači imamo ovde Ultra Liga Championship dres, ovo nam je Counter-Strike dres, kao pancir, ovo su nam TFT dresovi i ovo nam je LoL dres. I zaboravio sam da vas pitam najvažnije pitanje, a možda ste i pomenuli, ali nije mi prošlo kroz glavu, kako se zove vaš tim? Zero Tenacity. Zero Tenacity. Tako je. Hvala puno na razgovoru i puno sreće.